Pre 50 godina, davne 1960. Srbija se u sklopu tadašnje Jugoslavije priključila klubu 5 najmoćnijih računarskih sila, napravivši svoj prvi digitalni računar CER-10. Njegova prvobitna namena bila je za potrebe vojske, ali je svoju primjenu pronašao i u drugim privrednim ustanovama, pošti, vodovadu, bankarskim sistemima. Ovaj jubilej obeležen je prigodnim aktivnostima, izložbama, predavanjima, okruglim stolovima, dokumentarnim filmom i knjigom. Svedočanstva aktera tadašnjih uspeha naših inženjera, kao i analize putovanja Srbije u narednih 50 godina kroz tehnološku sferu, zabeleženi su u knjizi pod nazivom 50 godina računarstva u Srbiji, hronika digitalnih decenija. Knjiga u izdanju PC Pressa promovisana je 16. januara ove godine u Privrednoj komori Srbije. U knjizi je objavljeno 20 priloga koje je napisalo 35 autora kao i svedočanstvo o proteklom periodu informatizacije u Srbiji. Obeležavanje ovog značajnog dela istorije Srbije predložilo je Društvo za informatiku Srbije, a punu podršku za realizaciju dali su Institut Mihajlo Pupin, koji je i nosilac izrade prvog digitalnog računara, i Uprava za digitalnu agentu. Naša ekipa imala je čast i zadovoljstvo da kroz dokumentarni film zabeleži priče većine živih aktera tog značajnog događaja i da javnosti predstavi uspone, ali nažalost i padove Srbije u tih 50 godina tehnološkog putovanja. I nadam se da će sada sa polaganim jenjavanjem krize to razumevanje početi da jača. Ali je naravno uloga svih nas koji imamo svoje mesto i koji vidimo svoju budućnost u ovom sektoru, da o tome stalno pričamo. I da objašnjavamo onima koji se ne bave našim sektorom da ovo jeste nešto što će i dalje nastaviti da menja način na koji se živi, radi, posluje, uči, zabavlja, leči i da će to tržište samo rasti i da za Srbiju samo iz tog tržišta može da se stvori dodatna vrednost, dodatna produktivnost, dodatna efikasnost i na kraju dodatni prosperitet kome svi težimo. Mene je zaista zadovoljstvo da mi imamo ovakvu tradiciju, da imamo ljude koji se već decenijama bave informacionim tehnologijama, da imamo svetska imena u tome, da i dan danas imamo dobre rezultate, da se o njima, nažalost, ne govori dovoljno u medijima. Ja bih se tu složila sa gospodinom Markovićem, da za naše medije to nikada nisu dovoljno atraktivne vesti, ali da naša zajednica ipak uspeva da napravi neke pomake. I na kraju, kao i profesor Milutinović, ja bih takođe htela da kažem da je gospodin Nikola Marković jedan od čuvara vatre u našem sektoru, jedan od onih koji uspevaju da uprkos opštoj melanholiji i apatiji održavaju tu vatru, da se priča o našem sektoru i da bude jasno da će sektor ipak preživati sve te gobe i da će se vratiti na staru slavu, a ja verujem biti bolje od toga.